Ok, ide story time sada, kako sam otišao, kako sam završio na površnoj žurci i šta se izdešavalo. Možda ste vidjeli taj story, znači, prva stvar, žurka je bila u materini. Znači, žurka je bila baš daleko. Nisam taj story izvukao iz arhive, to bi bilo dobro da onako upotpunim story time telling. Evo, sad ću to da izvučem, samo da nađemo. Jel se seća neko kad je to bilo? Pa to je bilo nedavno, naći ću brzo sigurno. Evo ga, našao sam. Znači, kreće story time, ja odlazim, žurka je, znači, moj ortak je organizovao. Žurka se dešava u Progaru. Ok, ko ne zna šta je Progar i gdje je Progar, evo čisto da vidite otprilike gdje je. Znači, Progar je ovako, ako je Beograd ovdje centar, evo ga, Progar je, znači, selo neko skroz vamo. Ok? E sad, da li su Google kola išla tu? Naravno da nisu, razumete, baš je ono pripizdina, znači logično da nisu išla Google kola tu. Žurka je bila, znači, u nekim od ovih kuća, znači ovo su sve ove tačkice, to su sve kuće. Mogu da upalim satelit možda da vidimo bolje, znači, nemam pojma sad, ne sjećam se ni ja tačno iz kog sam smera došao, nije ni bitno. U suštini je žurka tu. E sad, ja dolazim, zamislite sad ja dolazim tako u neku od ovih kuća, ok, ortak mi je rekao, znači, poslao mi je lokaciju i rekao mi je otprilike gde je i rekao je da Gajba ima bazen, ok, znači Gajba ima bazen, što je razumete, bio sam u fazonu da Gajba ima bazen, to je top. Žurka, ono, dolaze ribe, ludnica, razumete ovo, ono, međutim, ja dolazim i vidim da ima brda gajbi i prva gajba na koju sam naišao, čujem, znači, da pušta muzika, ono, muzika trešti, baš je bilo glasno, znači, mega glasna muzika. I ja dolazim, ja kapiram, to je to, znaš, ono, Progar, tebra, selo, ko će buraz još da pušta muziku, tu sve mojih r***da iz Zemuna, i ja rekao, ajde, idem kod njih, to je to. Znači, i što je najjače od svega, ja kako dolazim tu Porscheom, vidim, dolazi još jedan auto i tebra lik stane, a to mi je ortak jedan koga znam od ranije, ali nema veze s ovom ekipom kod koje dolazim, ovi iz Zemuna. Ovo je mi ortak sa Novog Beograda, sa sajmišta je tamo kod blokova. I ja sad se zbunio, rekao, tebra, kako Vlada zna Boleta, buraz, do jaja, rekao, ide gas, i Vlada je došao na žurku. I ja rekao, top. I ja mahnem Vladi i kažem, a stvarno se zove Vlada, nadam se da se neće ljutiti što sam ga ubacio u priču, ali ajde, nema veze. I ja Vladi kao mahne, kao, gde si Vlado, legenda, ovo ono, on kao, gde si čuda, lik me iskulira u stvari u početku i lik gleda i ne zna da li sam to ja, baš se zbunio i bio u fazonu WTF. I ja mu i ja sad kontam, pošto smo obojica bili ispred te kuće, a unutra možeš da uđeš, znači imaš onako bukvalno ulaz da uđeš kolima kao mini prolazi, unutra su svi parkirani. I ja rekao, ma to je to. I ja krećem da ulazim da parkiram. I on ide tačno iza mene i on uparkirava isto. I sad on izlazi, došao je sa devojkom, on izlazi sa žurke i ja gledam i sad kreće šok. Znači ovdje kreće šok zato što ja gledam situaciju što se dešava kad ono buraz svadba, slave ono mladenci i tebra unutra, ja gledam buraz, ovo nije ta žurka. I ja, brate, ja frapiram, ono gledam što se dešava, ništa mi nije jasno. Kad ono, stvarno je bila, vrate, kao, kako bi to nazvao, spojili su, znači, momačko i devojačko veče su spojili u jedno i partijaju. I sad, ja sam došao i, evo je slika, sad ću da vam pokažem samo sekund. Znači, ovo je ta ekipa. Znači, i ova devojka levo u belom mi prilazi, znači, ona mi prilazi i kao u fazonu je, šta ćeš ti ovde? Ja se ustro, ja rekao, pa kao, došao sam kod Boleta. A Bole je moj ortak koji je organizovao žurku. I ona kao, došao si kod Boleta, kao. Ja sad kapiram, WTF, Bole mi nije rekao da će tu da bude tebra mlada i mladenci, da će da budu tu, ništa mi nije jasno. Ja u fazonu, da, došao sam kod Boleta. I sad, za to vreme, ovaj moj ortak Vlada, koji je jako bitan, zapamtite taj deo priče, on me zagradio. Ja nisam mogao da izađem sa žurke i da sam hteo. Znači, moj Porsche ostaje tu parkiran, ušao sam bukvalno unutra u dvorište, ostaje parkiran, zagradio me Vlada, ne mogu da izađem. Riba ta dolazi, ta mlada i pita me, ko si ti? Ja joj kažem, ćao Danilo. I ja joj kažem, ja sam tu sa Vladom i sa Boletom. I smijem se jer ono, kapiram, to je ta žurka, razumete, nema šta drugo da bude. Međutim, ona mi kaže, kao, ti znaš i Vladu, top, kao, dođi ti tu uzmi, ono, slobodno uzmi, jedi i ovo, ono, kao, lagano. I ja rekao, do jaja tu, što da ne, ovo, ono, uzmem i krenem da jedem, stvarno je bio dobar has, što je najjače, znate koji has, napravila je, ta mlada je napravila, evo sad ću da vam pokažem,
evo šta se izdešavalo, evo ga story moj koji sam postavio. Ja završio na pogrešnoj žurci i zagradili mi ljudi kola i sad ne mogu da izađem, ide jak story time od danas, kunem se, ovo se ne dešava. Znači, znao sam da će bude stvarno jak story time, slušajte dalje, sad kreće show. Ja uzimam ovde Haas, okej? Uzimam ovde Haas, znači, evo je žurka. Znači, NPC party 300 na sat, okej? Ja bio u fazonu Tevra, WTF je ovo, likovi me poslali na NPC party, pogledajte kako plešu ljudi. Znači, 16 ljudi je na žurci i ne znam da li vidite iza ono, znači iza ovde, između ove dve devojke, iza ova dva momka tamo, Blej bazen. I sad, ja sam konto, to je to, razumete, ja kontam, to je bazen Tebra u dvorištu, nemam pojma šta se dešava, ne znam nikog, sem ovog Vlade Ortaka, ne znam nikog. I sad, ja u fazonu Tebra, evo da vidite dalje. Evo mene, evo ga auto ovde. I tu me zagradi ovaj ortak. I tamo haos, već tamo automobila ima, razumiješ, ne mogu da izađem i da hoću, puraz, znači gotovo, ja ne mogu da izađem, Tebra. Pa nisi pogrešio party, slušajte dalje, evo sad ćete vidjeti. Ja sad, ništa, ja se tu kao sumorio, ali pazite, na žurci su onako, ljudi su iz Niša, to sam skapirao jer sam vidio dosta Niš tablica i bilo je brda ljudi onako koji su baš onako casual igrali kao NPC-evi, ono razumete, bleje na žurci, kao vajbuju ovo ono i sad, ja ne kapiram šta se dešava, ono, prišla mi je ta mlada, da se vratimo na to, i ona me pita ko si ti? Ja jej kažem Danilo, i ona kaže koji Danilo? Ja jej kažem Badnjar, Danilo Badnjar. I ona u fazonu, WTF, pa kao šta ćeš ti ovdje? Ja kažem, pa došao sam kao zbog Boleta i Vlade, a ti znaš Boleta, ovo ono, kao, ja kao da. I ja sad kontam, to je to, razumeš, do jaja, blejim, ona mi kaže, dobro, uzmi, pojedi malo, ja uzmem Tebra, jedem, kaže mi ona, evo, ja sam pravila ovu rusku salatu, a ja Tebra, ne znam ko je žena, šta da je kažem, buraz, ja kažem, super, super, ja probam, i ono stvarno, znate koliko je dobra bila ruska salata, brat je jeo, znači, oduševio sam se, stvarno jedna od boljih ruskih salata, ja jej kažem, ovo ti je super, ona kaže, dođi da upoznaš mog muža, budućeg, i rekao, dobar dan, dečko, ono, duža kosa, onako, izgleda kao neki rocker, razumete? Ja kao, ćao, Danilo, i on kao, ćao, brate, gledamo te na YouTube-u, najjači si ovo, ono. I on rekao, top, Tebra, znaju me ljudi, ono, ide gas, razumeš, bit će zezanje, brate, super, ono, ali ne znam nikog, Tebra, i gde je Bole, gde su svi, buraz ljudi koji mi je on rekao, tu je, trebao je da bude Hamza, jedan moj još ortak, trebao je da bude, ne znam, trebalo je da bude Sareza, ono što snima za YouTube i sve. Ja Tebra sad, ne znam nikog, buraz, ali nema veze, jedem za džabe i kao kapiram do jaja. Dolazim ja do Vlade i on Tebra lik se smeje kao, ni seri, šta ćeš ti ovde? Ja kao, šta ćeš ti ovde, buraz, kako ti znaš Boleta? I on kao, koji Bole? I ja u fazonu, ne znaš Boleta? I on kao, ne, a ja sam znao, nešto mi je sumnjivo bilo, smrdelo mi je, razumete, nešto. I ja kao, Tebra, kako ne znam Boleta, lik, i sad dolazim opet do Mlade i pitam Mladu, izvini, kao, gde je Bole? I ona mi kaže, ma uđi, on ti je kao u kući. I ja sad gledam u kući, WTF, svi bleje napolju i kao u kući je Bole, šta radi u kući. I ja rekao kao, aj uđem u kuću. Ja ulazim u kuću, unutra, najrandom stvar se dešava, kunjam se, ovo ne može da se izmisli, unutra bleje 3 Kineza. Znači, 3 Kineza, Tebra, u random, znači, najrandom mesto ikada u Progaru, puraz, ne možeš da zamisliš, ne mogu da vam objasnim ko je to malo mesto, onako selo, seoce, buraz, ne znam kako da vam objasnim. 3 Kineza bleje unutra i bleje nešto pričaju na kineskom, ništa ih ja nisam razumeo. I ja se gledam, ja zbunjen, Tebra, ono, gledam Kinezi i bleje, rekao, Tebra, izbošće me ono katanama nekim, ko zna šta ima da se desi. Kinezi bleje u sobi i kao, ništa pričaju nešto. I sede onako bleje. I ja pitam, ja sad vidim Kineze, ja kapiram, omašio sam, idem dalje, tražim dalje, odem do kuhinje, vidim tu bleje neka žena, nešto sređuje, nemam pojma. I ja sad ne kapiram šta se dešava, ono, baš mi nije bilo jasno, ali Kinezi su mi izgledali onako baš sumnjivo, kao da su trijade neke, kao da su neki krimosi. I onda mi je bilo mnogo isto sumnjivo, kao šta rade Kinezi, Tebra, u sred ono sela pored Beograda, baš nema nikakvog smisla. I ja ništa tu pitam ovu mladu, kao, pa kao, gde je Bole? Ona kao, pa tu je. Ja kažem, a ja proverio, Tebra, celu gajbu, nema Boleta nigde, znači, lik ne postoji, buraz, znači, šta se dešava? I u tom momentu mene zove Bole, znači, zove me Bole, pravi Bole me zove, na moj broj, a ja bio u nekoj sobi. I ja se javljam
I krenem da pričam s njim kao, desi on, kao, pa desi ti te, bra. I ja kažem, evo, tražite po kući. A on u drugoj kući, logično, mislim, ja tada u tom momentu to nisam znao, i on u drugoj kući kaže, pa gde si, kao, na kom si spratu? A moja gajba ima samo jedan sprat. Ja mu kažem, pa te, bra, na prvom spratu, mislim. Tu sam se ja malo sjebao, mislim da bi priča bila mnogo kraća, da sam mu ja samo rekao, na prizemlju sam, kao, ne postoje spratovi, ali ja sam mu rekao, evo me na prvom spratu, u smislu, na jednom jedinom spratu koji postoji, jel tako, ljudi, pa, kako je trebalo da kažem? Šta je trebalo da kažem? Evo me na prizemlju, ja sam mu rekao, evo me na prvom spratu, isto. I on tu u fazonu, aha, na prvom si spratu, evo sad ću ja da dođem. I ja rekao, top, ajde. I u tom momentu, ko za kurac, dolazi do mene, ulazi mi u sobu jedan od ona 3 Kineza. Jedan od njih ulazi i lik priča srpski, ali onako polusrpski priča. I on mene pita nešto tu u fazonu, ti znaš Milica, nešto tako. I ja kao, ja kažem, a ja buraz, stvarno ne znam šta mu kažem. Kažem, ne znam ja ko je Milica. I kao, ne zna Milica. I ja sad ne znam šta da mu kažem, buraz, ono, ne razumem ništa. I u tom momentu on meni dolazi kao nešto krene da mi priča kao dođi, ajde izađi sa mnom, ja izađem sa njim i ja dolazim tu do ove ribe, do mlade i ona mi kaže u fazonu, ladno si našao Boleta. Bole je u stvari bio za nju jedan od 3 Kineza, znači ne znam zašto, ne znam zašto. I što je najčešće uspostavilo se na kraju da se Kinez ne zove Bole, ali aj, nema veze. I ja bio u fazonu kao dobro, ono, omašio sam žurku, tu sam skapirao, ono, očigledno je, nema šanse. Ja rekao, omašio sam žurku, bože moj, šta se radi, izlazim ja i vidim ono, auto buraz mi zabarikidiran, nema šanse da izađem u 3 života. Ja zovem ovog mog Boleta, pitam ga, tebra, gde si? On kaže, buraz, gde si ti, ja se popeo, tebe nema. Ja kažem, ne mislim na to, nego, brat, ja sam u pogrešnoj gajbi, nije ni bitno, sad ću dođi kao, aj ti izađi na ulicu po mene. I on izlazi na ulicu po mene, okej, i tu se dešava još random stvari, okej, spremite se sad za sledeći Canon event. On izlazi na ulicu po mene i ovo se dešava, okej. Kreće sad sledeći story time, mislim samo se nastavlja ovaj story time. Znači, on izlazi na ulicu po mene, ovo je prava žurka koja je bila bukvalno 20-30 metara od ovoj moje kuće, nego ja nisam čuo da puštaju muziku i ovde, zato što sam čuo onu muziku tamo. I evo ga bazen, kao što vidite. Znači, evo ga tu. I on dolazi Bole po mene i u tom momentu prolazi žena sa konjem, te bra. Znači, najrandom stvari se dešavaju ikad, buraz. Najrandom stvari, žena sa konjem prolazi, znači, ovo je poni neki, ne znam ni ja, te bra, koji se dešava. Znači, ja i Bole gledamo i ne verujemo, ono, koji I onda, pored toga, izlazi neka riba sa žurke, odlazi neka top riba. Znači, pazite, top riba, sela u kabriolet neki, i izlazi sa žurke, sad ću vidim samo da li se ona vidi, tu su neka kola, žurka je tamo, opet konj, ja sam snimio za story, ne znam zašto, i ovde je bio, a ne vidi se, jebi ga sad, ovde, znači, prednji auto, ovog kabrioleta, riba je otišla da plače, znači, riba izlazi sa žurke i sjebala je, znači, kako je izlazila, bukvalno, ja je vidim kako izlazi, izlazi kolima, ja ostavio kola tamo, kod onih, vratit ćemo se posle na to. I sad ona izlazi, znači mota ga full levi, izlazi da izađe bukvalno iz dvorišta gde su parkirani automobili, sad ću da vam vratim samo na to da vidite gde je. To je, znači, ovde negde sam snimio opet kad sam završio sa konjem. Ovde ovako. Ona je izlazila, znači ovde gde je ovaj šljunak, vidite tu dole, i tu su bile ove male jelkice. I riba izlazi pun levi namotala, izlazi sada, i pošto je mnogo nizak bio taj njen kabriolet, povukla je, znači cijela mala ta jelkica je otišla ispod auta i sjebala je cijel prednji branik na autu. Cijel prednji branik je otišao u kurac, tebra, a sad to pribo, ja kao stani, gde ćeš ovo ono, i ona kao, je se nešto desilo, ja kao ne brini, sad ćemo to da rešimo, kao sad ću ja kapiram kao pomoći ću i ono da je uglavim, verovatno samo žabica treba da se vrati nazad, nije ništa strašno, riba tebra razjebala, cijel branik puku i cijel branik otišao svi u ja ne znam šta da radim. Znači branik je otišao, ja uzimam tebra branik, udaram ga ovako, pokušam da ga nabodem nazad, međutim neće se vratiti, nema šanse,
I onda sam bio u fazonu, ajde da iskinemo ceo branik, kao pa da ga stavi u gepek i da nosi. Međutim, ni to nije moglo da se desi, jer mnogo bi jako morao da pučem i onda bi se slomio još više itd. I riba tu mene pita kao, jer se ti, kao jer se razumeš u kola, ovo ono. Iskreno mislim da je tu ona malo zato što ono, verovatno me zna sa YouTube-a, sigurno nije imala više od 25 godina, pa kao, mada i ljudi preko 25 godina znaju za mene, ali moguće i da nije znala, ali nema veze. Realno, da kažemo da je znala, ali se pravila, tako mi je delovalo, jer mislim da je bila oko 2002. Ništa, ona tu auto, ja je pomažem, ništa da se desi i onda dolaze polako drugi likovi. Jedan od tih likova se sigurno ložio na nju. Sad mi prilazi on i dolazi mi kao, alo dečko, šta radiš, kao što i diraš auto, nešto kreće me napada, batica neki random od tih ljudi koji su bili na žurci. I ja u fazonu, dečko, ono, šta si se izložio, pomažem devojci da je vratim branik. I on kaže, nemoj da brineš ti, kao, ja ću, to ja znam. I ona kao, ja, Miloše, s***ala sam auto, ubiće me keva, ovo ono. I Miloš Tebra uzme i lik stvarno namesti. Ja u šoku, Tebra ja rekao, WTF, Miloš, respekt, ono, lik je namestio branik, ne znam kako, uspeo je da zakači da li te žabice ili šta, ali lik je stvarno namestio. Respekt za momka, ono, stvarno respekt. Bravo. I ništa, ja tu pričam sa njima ovo ono, dolaze još likova, kreću da pričaju, kleću da gledaju svi štetu i u tom momentu dolazi Bole. I kao, gde si ti liče do sad, ovo ono, ja kažem, brate, ne veruješ šta mi se desilo, prošli su neki konji, bleo sam s Kinezima, ono, trijade, ovo ono, i on misli da ga ja lažem i ništa, tu se smeje, kaže, Tebra, trolaš me, ovo ono, i ja, buraz, ne znam kako da mu objasnim stvarno da sam ono završio na pogrešnoj žurci. Međutim, ništa, nema veze, on i ja tu nešto se zagrlimo, nismo se vidjeli brda i on kao, aj brate, dođi vamo. Međutim, u tom momentu, kako se to dešavalo sve, se dešava sudar. Znači, u tom momentu se dešava sudar ovde na ulici. To sam vam pokazao ovde, znači, sudar se dešava. Ali ne možete da zamislite koje scene. Da, ja ne znam, kunjam se, ja ne razumijem šta se dešavalo. Znači, bukvalno, jebo je lud zbunjenog. Dolazi Tebra iz drugog smera neki seljak, neki čovek koji ono je vozio nekog Opela starog i brate malo su se čuknuli jer je ono taj jedan moj ortak parkirao na sred ulice, ništa strašno, oni se tu čuknu i kao i dolazi ovaj moj ortak koji je bio taj što je parkirao tu auto kao brate hoćemo kao da zovemo policiju. I kaže ovaj drugi, druže, ode da zoveš policiju, neće ti doći u 3 života kad im kažeš gde si, reći će buraz, potpišite evropski izveštaj. I ja izbrišta od smeha tu i kao, a dobro, što je najveće od svega bio u pravu. I ništa, tu da se vratimo sad, vraćamo se na žurku, ovi se studarili, ja dolazim tu, meni Bole kaže kao, ma lagano jesi lud, ono, pusti njih, oni su retardi, ovo ono, džabu, ne znam, tu mi nešto priča. Ja u fuzonu, Tebra, moguće, ono, sudarili se ljudi, ono, daj da im pomognemo, kao, ma lagano. I ništa, mi tu iskuliramo, odemo na gajbu. Na gajbi, znači, ble, onako, tipa, bilo je, otprilike, kao i na svakoj žurci, realno, 70% likova, 30% riba. Znači, to je malo smor, ono, nije bilo sad nešto mnogo riba. Ali žurka je bila stvarno, ono, zanimljiva. I tu, ble, moj ortak, koga znam od ranije, ble, ne znam, brda ljudi koje znam, brda ljudi koje ne znam. Ja, ono, na žurci sad meni malo bilo neprijatno. Ja bio u fazonu kao, brate, ne znam nikog, ono, čudno mi je bilo malo. Međutim, bio sam u fazonu kao, aj malo da se socijalizujem s ljudima, da vidim šta se dešava. I tu neki ljudi skaču u bazen. Ja nisam znao šta da radim na žurci, onda sam uzeo da se dobacujem frizbijem. Znači, nemoj da se neko smeje u komentarima, znači, ono, nekako mi je to delovalo kao najzemljivija stvar koju mogu da uradim tamo, pošto ne pijem alkohol i to. I ja rekao, brate, vidim ima frizbi, ja rekao, aj se dobacujemo. Ja krenem se dobacujem tu s ljudima. Dobacujem s ljudima malo, ono, čisto iz gasa i stvarno mi je bilo zanimljivo. Ono, frizbi, stvarno lepo leteo, odlično, umem baš dobro da dobacujem, da bacam frizbi. I ja se, ono, dobacujem tu malo i uleti u priču neka riba uleti u priču i krenemo ona i ja da se dobacujemo. I ona i ja krenemo se dobacujemo tu nešto ovo, ono, ja je pitam kao, dakle si, znate, malo uđemo u priču, razumete, malo ovo, ono, koje si godište, ona punoletna, jo, kao do jaja, ide gas, i ništa tu, malo se sprdamo, sve je bilo super, međutim, ona u jednom momentu meni tu kaže kao, si ti kao video gajbu? I ja kao, nisam ulazio unutra, i ona kao, ajde, hoćeš da ti pokažem. I ja se Tebra ko sisa, ono, riba me muva, buraz, hoće idemo u gajbu, da vidimo, da vidimo sobe i to. I mi ulazimo sad tu u sobe,
dolazimo da pogledamo gajbu kao šta se dešava, dole je bila kao, bio neki WC gde možeš da imaš kao bukvalno levi i desni deo, gde imaš muškarce i žene, i gore su bile sobe. Međutim, sve sobe skoro su bile zaključane i u tom momentu mi dolazimo do kuhinje gde bleji brda ljudi. I tu je bio jedan batica koji je bio odvaljen. Znači, brat je prekinut bio, baš 300 na sat. I lik je bio u fazonu, ne seri, čoda! I tu je krenuo da me lera 300 na sat. Čoda, brate, ja sam onaj lik, sećaš se, buraz, mene iz 30. bloka, blejali smo jednom, ja te, bra, stvarno nemam blage ko je lik. I sad krene, a lik je bio mnogo otkinut. Mislim da je bio znači, predrogiran, prepijan i sve. Ili kreće tu da me baš da me lera i ja kao u fazonu, brate, izvini, stvarno se ne sjećam, aj kao posle ćemo, šapnem mu kao, brate, aj posle ćemo samo da malo da zablejem s ovom ribom. A, da zablejiš sa ribom, čota, rešava girici, odmo. Kreće se dere, lik, kako te vra, nemoj, molim te se dereš, buraz, riba će iznervirat će se, bit će u fazonu koja je čoda retard, nemoj, molim te to da radiš, buraz, sve išlo. Znači, normalna žurka, riba, dobacujemo se frizbijem, imam jaku priču, kao, dođi malo, i dođe ribi kao, dođi vamo, mala, dođi vamo. I ja rekao, nemoj to da radiš, buraz, molim te, nemoj to da radiš, bite brat, samo pusti brata da malo. I ja kao, dođi vamo. I zove ribu i riba te, brat, prilazi. I ja sad, ja pokazujem ribi ovako, kao, nemoj. Ona ništa, ona prilazi, glupačare. A prilazi i on kao, ti se sviđa ovaj dečko? I ona kao, pa, sladak mi je ovo, I lik kreće, a lik je neki fan bio, mega, i kreće da je priča, znaš ti da on prvi put kad da nije mogu da mu se digne? Znaš ti ko je on car? On je lik, znači, ispričao sve na YouTube, on ima najveće koje ja znam. On prvi put kad je, i sad ovo riba, slušate, bra, šta je priča, lik je rekao, buraz, nemoj to da pričaš, ljubite, brat, došao sam, buraz, na žurku, malo za blame, brate, dobacujem se s frizbijem, s devojkom, dobra devojka, razumeš, sve da daješ. I on krene da i nastaje da i priča. Današnjem sponzoru ovog videa, a to je Key Drop. Znaš ti da ovaj momak, razumeš, druži se stvarno jakim ljudima, znači stvarno je jaka glava, znači dečko ima 1.000.000 subscribera i sad ova riba, najgore od svega je što ova riba se pravila da me ne poznaje i onda, bilo je malo neprijatno i njoj verovatno, jer ona je verovatno znala ko sam i kao, ko zna, ali s druge strane pravila se da ne poznaje, kao da, i onda je, zato što se pravila kao, aha, dobro, kao nisam znala, i ovaj lik nastavio da je priča sve, buraz, i sve je pričao o meni i ne znam šta je sve ispričao, rekao je da, naravno da je spomenuo da se družim s bakom, da vozim Porschea, razumete, i onda stvarno ispala takva priča da ja sam taj lik koji će da se gasira na to i da će da bude takva situacija, mislim, sad ću da se iskoristim čudnu reč, nemojte da se smijete, da ispadne takav narativ da sam ja taj lik koji će da pokušava da navata ribu na popularnost i na pare. Jer je tako ispalo zbog ovog lika koji me smarao. I on je tu u fazonu, ništa, kao, ajde, kao, idite vas dvoje golupčića, kao, malo idite vidite šta ćete da radite, imate sobu gore. A ja mu kažem, brate, zaključana je soba, nemoj ti da brineš, sve okej, lagano. I on ništa tu kaže meni, brate, a čo da ja tebe nešto pitam, buraz, kao, moram par pitanja ti postavim. I tu u tom momentu riba zapalila, znači riba je otišla, ja znao sam će to se desi, bio sam u riba zapalila, otišla nazad tamo ka bazenu i on tu krenuo lik, mene uvati u mašinu, 3 sata, buraz me pitao, kao, buraz, a kao, znaš ti Delića, kao, jel blejiš Delićem? Ja kažem, znam te, bra, kaže, blejio sam ja sa Delićem, buraz, u bloku, Delić je glava najjača, te, bra. I ja kažem, znam, buraz, Delić, stvarno, da ja lik, kao, buraz, samo me, ostavi me na miru, te, bra, znači, molim te me pust. I on krene tu da mi priča kako je blejio s Delićem tad i tad, kako je, buraz, ne znam, dolazio do 23. bloka,
ne znam, krenuo da me smara kako je buraz ovo, kako ono, i sad ja rekao, te bra, znači ono, super sve, kao, razumem te, brate, ne znam, ne mogu, glupo mi da mu kažem kao, brate, od mene, a bio sam u fazonu kao, da, ono, slušam ga, da, džabu, i on mi tu priča, i tu je bila jedna riba pored isto koja je sipala piće. Znači, devojka je radila kao šankerka i ona isto nije bila loša. I ja tu kao bio u fazonu, aj mogu bi da odem od ovog lika, da uzmem neko piće. I tačno je, ovaj lik je tačno video kako gledam ka smeru šanka i rekao, aj, ti se sviđa ova šankerka? Ja rekao, nemoj to. I dolazi šankerka, ista priča, ovo ti je čoda, njemu nije mogo se digne, lik je išao 10 godina u srednju školu, ima najveći krenuo da smara i nju, ja rekao, te bra, ova riba će mi sipati otrovu piće neko 100%, i ništa, ja uzeo tu neko piće, odlazim dalje, vraćam se nazad, dolazim do bazena, vidim ova riba već zablejala s nekim drugim drugaricama i drugovima, ja sam smorio, rekao, te bra, lik mi uništio šansu, ali ono, nema veze, bože moj, šta se radi, i ništa, ja sam smorio tu ko zmaj, ali onda sam se posle vratio, jer sam se toliko iznervirao, otišao sam nazad na ovu prvu žurku, i ta prva žurka, što je najjače od svega, mi je bila stvarno dobra posle. Onda sam upoznao te ljude tamo, slikao sam se sa njima, tu su me oni onda već posle pitali kao aj se slikamo. Ja se islikao s ljudima, bio je tu neki klinac koji je imao ozbiljne teme majicu, njega se sećam, veliki pozdrav za njega ako gleda stream. Bio je on na toj žurci isto, i ja sam ga tu nešto pitao u fazonu, brate, jel gledaš ozbiljne teme? Ja mu kažem, te bra, dobio bi ga u GeoGuessru, i on kao bi haha. I bukvalno dan posle toga ozbiljne teme uradio face reveal. Tako da, ono, baš zanimljivo. Ali sve u svemu, dobar story time. Smorio sam se posle malo na žurci, zato što, ono, nisam imao posle šta radim, jer su svi bili pijani. Šta je sa konjem? Ništa, konj je samo prošao random, te bra. Znači, konj je samo prošao random. Ja sam se isto zbunio, te bra, koliko i ti. I bilo mi je baš čudno, ali, vrati, konj je samo prošao baš najrandom ikada, i bilo je WTF momenata mnogo, ono, vrati.